duga pešačka zona u gradu. Tu negde u kraju je taj čuveni Temple Bar, za koji kažu da je najbolje mesto u Dublinu. Jel, ovo je mesto za najgore frajere, BVS kafe. A u stvari ne, to je loš magarac kafe. Palačinke od 380 dinara. Ovo je kanal, glavni kanal u Dublinu. Navodno centar je tamo gde se vidi onaj šiljak. Bar imaju most, ne razliku od nas.